Dobrodošli u novu YouTube Krbulje Stil epizodu gde bismo hteli da vam prezentujemo auto, ali u malo drugačijem obliku, za razliku od tipičnog prezentovanja, youtuberskog prezentovanja auta, gde ga hvalimo, gde je auto najbolji i sve to. Sad bismo želeli da vam pokažemo, to jest ja bih želeo da vam pokažem 10 stvari koje me jako nerviraju oko mog auta. Za početak, krenut ćemo od toga krov koji je katastrofa kvaliteta, izudaran od leda, ubio ga led, tačkice tu, s druge strane su još gore, se snimamo odavde da se ne vide baš one najgore tačkice. Posle toga, to je 10. stvar, tako da 9. stvar jesu lajsne. Lajsne sam sam farbao, kad nisam imao pojma o farbanju lajsni, i pitao sam lepo farbari šta treba za farbanje lajsni, dođe vidiš prednje lajsne, one su malo bolje. Pitao sam farbari šta mi treba za farbanje lajsni, rekli su mi to ti treba. Uzeo sam to i dobio sam lajsne koje su sada 50 nijansi sive, jer mi nisu dali primer. Tako da se lajsne gule i raspade se sve sa njih, a mene mrzi da ih skinem skroz, da ih sve lepo prefarbam, tako da imam očaj kvalitet lajsni na autu. Zatim, posle tih lajsnjaka, kad sam već na prednjem delu, da ne zalazimo nazad, jedna stvar koja mi, ali to je tipična stvar za svakog Fiat stila, valjda dugačka hauba, jeste ovaj žljeb koji nastane ovde. Ne znam koliko se vidi na kameri, ali verovatno će se vidjeti. Uglavnom, verovatno neko sedne na haubu i tako to i dobije taj žljeb, jako iritira, deluje ono pokvareno. Pored toga, Fiatov kvalitet farova. Najgori farovi na svetu, Fiat stilo farovi. Toliko su prljavi, ušlo je unutra kila zemlje, tako da sam morao da ih ofarbam u crno, čisto se ne bi videla zemlja iz aviona, sad ne vidim ja ništa, sad mi svetla služe čisto onako da me obeleže da se desa nalazim na putu. Zatim, pored toga, idemo dalje, jeste kvalitet Fiatove plastike interijera unutra, sva plastika odzvanja, nekvalitetna plastika, je dobro, ovo je kvalitetna ploča, ali lepljiva ume da postane vremenom, zatim Fiatov trim koji se blago skida na svakom ćošku i uvijek postaje prljav, mrljav, nikakav, tako da štiče interijera, to da, mislim, to je kad uzmeš sedišta od drugara koji je alfista pa se pokvare sedište, si uzeo alfina sedište i stavio Fiata. Da. Selimo se na zadnji kraj auta, gde je jedna onako stvar koja prkosi svim mogućim zakonima fizike i nejasna je da to je ovaj auspuh koji je apsolutno uvek rđav, rđav i rđav. Deni na svom kadetu koristi isti auspuh i njemu je auspuh već koliko dugo vremena ganz nov sije se kao da je svež iz fabrike izašao. Ovaj je petog dana već postao rđav. Ofarbao sam ga, skinuo je farbu sa sebe. Polirali smo ga, opet je postao rđav. Džaba. A uspuh hoće da bude rđav, pa to ti je, nema mu spasa i rđav i gotovo. Zatim, to je uvijek to, jel? Da, nije. Zaboravio sam jedan najveći problema na Fiatu, a to su vibracije motora. Kabini trese, džaba novi nosači motora, novi nosači menjača, novi nosači svega, novi zamajac, sve novo, on je dalje trese, brate, pa trese, pa to ti je, znači, nema mu spasa. To bi ukratko bilo to, ako nisam, da, još, ajde, zaboravio sam. Rekao sam, neću otvarati gepek, ali ajde, morat ću da otvorim gepek, čisto sad, ovo jeste kederi koji imaju ulogu da urade ništa, tako da, ali to sve da zameniti, to sve sitnice, samo kad dođu na red, pa, to je bilo to šta me nervira oko ovog auta. Sve ostalo je dobro, dijelovi su jeftini, sve se da zameniti, a auto sam po sebi dobar je, radi posao. I da, najvažniji problem. Prokleti rubovi i gume. Širio sam rubove, gume su otišli u minuse, ovako točak ne deluje previše izbačen napolje. Mislim, izbačen da, ali nekoliko neke mogu biti, nije do ruba, auto nije visok, a ono češe li pa češe. Na svakoj rupi, svuda, bez obzira što skoro pa nogu mogu utrati unutra, on će zagrebati. Guma je lepo ovako se da je ispolirana, sjajna. Tako da, eto. Toliko od mene, nadam se da me se svidjelo. Pozdrav!